I dalje pratimo najvažnije događaje u vezi sa rusko-ukrajinskom krizom. I najnovija vest glasi da je svih 27 članica Evropske unije saglasno o početnom paketu sankcija protiv ruskih zvaničnika zbog njihovih akcija u Ukrajini. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj rekao je da će ovaj paket sankcija naštetiti Rusiji i da će, kako on kaže, mnogo boleti. Borelj je rekao da će sankcije uticati na članove Donjeg doma Ruskog parlamenta i druge pojedince uključene u odobravanje raspoređivanja ruskih trupa u regione Istočne Ukrajine. A sad je vreme za to veliko iznenađenje. Nije ovde kod nas njegov veliki povratak na male ekrane, ali njegov povratak na male ekrane biće zaista spektakularan. Jedan od najuspešnijih svetskih televizijskih formata koji duže od dve decenije zabavlja milione gledalaca širom sveta, Survivor, uskoro stiže ovde, kod nas, na Novu. I prelepa Dominikanska republika, ta egzotična mikrolokacija, potpuno izolovana od sveta, postaće dom takmičarima. E sada, takmičari spremni da rizikuju sve kako bi ispitali svoje granice, fizičke i psihičke. A ja ću njega danas pitati kako se oni fizički i psihički sprema za avanturu života. Bojan Perić, ekskluzivno novi voditelj Survivora. Dobro mi došao. Još bolje te našao. Imam potrebu da ti čestitam na početku, zato što ovo je stvarno ogroman projekat koji ćeš imati priliku da vodiš. I potrebu da ti se zahvalim na tome, između ostalog, i na čestitkama i na svemu što je, mislim, moja nekako televizijska karijera je vezana za tebe u svakom pogledu. Od prvog puta kad sam se pojavio na televiziji, prosto nekako se uvek vezuje da si ti tu prisutna, tako da veoma mi je drago zbog toga. Pa dobro, moram da ti kažem da i meni, ali ajde da ne privatizujemo ovo baš skroz, zato što smo mi spremili te tvoje prve televizijske dane i sad si mi malo ušao u scenariju. Ali hajde da se najpre pozabavimo ovim što je novo, što je uzbudljivo i za gledalce. Kad putuješ na Dominikanu? Pa uskoro. Uskoro? Znači sve već kreće uskoro. Lagano se pripremamo. Lagano se pripremamo, ali sad je finiš već onako postoje malo haotičan, tako da malo se spava, malo više se priprema, ali dobro, bit će to sve u redu. Onog trenutka kada se sednemo... Kako se ti spremaš? Molim te, to mi objasni. Jesi počeo manje da jedeš? Jesi počeo da razmišljaš šta se to veše dobro održava? Samo perem veš. Ja ko šta radi, ja perem veš i sušim veš. Imam dve sušilice, uzeo sam od majke sušilicu još jednu. Imam dve sušilice, ja se selim. Pretpostavljam da to podrazumeva da nećeš biti u nekom luksuznom rezortu u Dominikani. To je sad, vidjet ćemo gde ću ja biti. Vidjet će ljudi na Instagramu svakako gde ću ja biti. Koliko ti je zanimljivo, koliko ti je uzbudljivo, a koliko negde imaš i neizvesnost od svega što te čeka? To su upravo amplitude raspoloženja koje imam od euforije, sreće do ozbiljne polupanikice, šta će se desiti, kako će to izgledati. Ipak se ja selim sad na 11, 12, 13, 14, 15 nedelja, vidjet ćemo. Koliko već bude sve to potrebno? Da, koliko traje, znači nekih 3 meseca neću biti ovde. Kažu da je za takmičare to najzahtevniji takmičarski show program. Kažu da svi oni koji budu tu, a i to ćemo uskoro da otkrijemo, nažalost ne večeras, ali otkrivat ćemo malo po malo sve podatke vezane za Survivor, prolaze praktično kroz neverovatne amplitude, jer ima tu svega. Ima tu i gladi, i pobede, i gubitka, i usamljenosti, i nekih novih druženja. Ja sam sigurno, da, pa mislim, to je život, cast away, što se kaže, to je kao taj film. Ali mislim da će njihovo raspoloženje biti otprilike kao moje pripreme za odlazak tamo. Jel da? Da spremite lopte svi, kad si sada rekao. Sa Wilsonom. Da svako ima nekog svog Wilsona. E sad, je li moguće za tebe u ovoj fazi da na neki način simuliraš život koji ćeš voditi tamo? Pa ne, zato što ja ne znam šta me očekuje. Ti ne znaš ništa? Ja ne znam ništa o tom. Isto kao što ni takmičari koji će krenuti ne znaju ništa, ne znam ni ja ništa o tom. A nisi mogu da pitaš, Bojane? Pa jesam, ali mi možda malo... Pa da smo popričali, da ja bi te malo posavetovala, da se malo pripremiš. Možda mi je malo zanimljivije, da ja sam vidim. Pa ne, mislim, ja svakako znam da neću biti, ja ću živjeti normalan život. Ti nećeš preživljavati. Ali ja ću uživati. I bit ću tu za njih kad god mogu da im pomognem, kad god oni padnu, ali to je njihov opstanak. To je njihov opstanak na tom ostrvu. Ja komunikaciju s njim imam samo kada se vidimo na tim igrama i na tom plemenskom savetu.
I ja se jako radujem tome. Ja ti verujem da se jako radujem. Vidi, jedna je potpuno stvar voditi emisiju iz ovog ambijenta, a ti si bivao u ovakvim ambijentima, u nekim emisijama koje si radio. Potpuno drugačije je glumiti na serijskim, filmskim setovima. To si također radio. A ovo je sve to pomalo. A verujem da je potpuno drugačije boraviti mesecima u Dominikani. I ja verujem, mada nekako ne zvuči to uopšte tako loše. Pa ne zvuči uopšte loše. Pogotovo što je sad još uvijek februar mesec, tako da još uvijek je hladno. Februar, mart, april, maj, nešto. Dobro, ajde ovako, pošto ja vidim da si ti onako sve čuće se čuje, šta ti sada smeš da nam kažeš? Šta možemo da znamo? Pa da očekujemo najveći takmičarski show program na televiziji koja to zaslužuje. Prosto ova televizija, u ovoj televiziji je falio jedan ovakav format koji može da digne taj zabavni nivo gledalosti. Znači, ovi late night show programi su definitivno obeleži ove televizije. E sad mislim da će ovim takmičarskim show programom koji će biti tako sjajan, pre svega zbog ambijenta u kome se nalazi, zbog toga što je to nešto što smo svi voljeli da gledamo i do sada. Jesi voleo Survivore da pratiš? A jesi se vezivao za takmičare? Jesi li imao onako ranije? Pa ne, imao sam tada sa toliko godine kada je to bilo, ja sam imao želju da učestvujem. Sad imam malo više godina, pa nisam siguran da bih imao želju, da bih imao mogućnost i sposobnost da učestvujem. Ali mislim da je ovo jedan divan način da povežem te dve stvari. Da, kad gledamo to sve i kada posmatramo kao gledalci, pa razmišljamo o njima, pa kako im je, pa im gledamo karakter, gledamo ko je čvrst, ko će u nekim trenucima pući. Kako ti gledaš na tu svoju ulogu sa takmičarima? Pa ja svoju ulogu, mislim, ja to moram da odigram kao da je to moj primarni posao glume. Znači, ja to moram da iskoristim tu veštinu koju sam donekle savladao, da zakamufliram sve što možda ne znam, kao što sad, na primjer, dosta stvari ne znam, ili neke stvari koje znam, a oni ne znaju, pa da ih iznenadimo. Znači, to će biti jedan veliki test za sve njih. A koliko će biti test za tebe? Koliko će za tebe negde biti prilika da ispomereš neke svoje granice? Pa za mene će biti veliki test iz prostog razloga. Ja sam to razmišljao tu i dolazi do tih mojih amplituda, mislim, ja. I ja sam van svog okruženja nekih 11 nedelja. I ja propuštam Veliki petak, ja propuštam Uskrs, ja propuštam majčin rođendan, ja propuštam godišnjicu braka svojih roditelja. Znači, neke stvari koje sam navikao da budem tu. Tako da i sa te strane meni onako malo knedlo u grlu. Oli, dobro, Bože moj, takav je posao. Majde Boga. I život. Sunce, more, plaža. Ali nekako mislim da će neko more imao hito da reše sve to. Pa ja sam sigurna da će da makar nadoknade. Jel te plaši to što ćeš biti, pošto ja, pratimo se normalno na Instagramu, vidim ja kako ti često kuvaš i spremaš. Jel te plaši to da možda ti se hrana neće sviđati, da si malo udaljeniji od svog šporeta? Naći ću ja šta ima da se jede, nije to problem. E, dobro, sad pošto si sam pomenuo, je li se to bilo? Bila 2008. godina, tada smo na RTS-u pravili show program koji se zvao Evropsko lice. Tada smo pokušavali da nađemo par koji će voditi onaj jedan deo pesme Eurovizije. I to je u stvari trenutak kada si se ti prijavio, kada si prošao kao jedan od kandidata i trenutak kada smo se nas dvoje i upoznali. I ja mislim da smo mi uspjeli da pronađemo jedan insert i baš je hvala da zajedno pogledamo, da vidimo kako smo izgledali i Boki i ja. Da. Pre 12 godina, 13 godina. 13 godina. 14 godina. Koliko? Biljana. Ćao, Biljana, ali imaš Facebook? Naravno. Jel pratiš stranicu Tri boje zvuka? Da. Jel voliš da postavljaš slike, fotografije, jel nam pišeš? Da, naravno. Nastavi to da radiš i dalje. A sa nama je i? Dragana. Ćao, Dragana. Dragana, imaš Twitter? Naravno. Jel nas menšunuješ na Twitteru? Naravno. Jel nam predlažeš goste? Da. Hoćemo da napravimo jedan selfie? Može. Ajde. E, dobro, ovo nije to. Ali ovo je posljedica Evropskog lica. Baš tako, ovo je show program Tri boje zvuka. I šta smo saznali? Saznali smo da voliš da grliš takmičarke u ovom klipu. Mislim da su me to naterali da radim, da je tako bilo meni neprijatnije nego njima. A, to tako ide. Pa jeste, pa to mora tako da kažeš, ono mama me gleda. Šta će sada da se desi kada ćeš imati takmičarke u kupaćim kostimima u Dominikani? A pa ja dođem, kažem dobar dan, kažem im pravila igre, kažem srećno. Šta god produkcija da kaže, ti kažeš može. Ja kažem može i kažem srećno i kažem doviđenja, vidimo se sutra. Jel ti se svidio ovaj televizijski deo posla? Pošto je to, ja mislim, ovo Tri boje zvuka je tvoje najozbiljnije televizijsko iskustvo. Jeste, ja čak, evo, možda smijem da kažem i nepopularnu rečenicu, ja televiziju možda više volim nego bilo šta drugo. Stvarno? Više od glume? Pa ne mogu da kažem da volim više od glume, ali nekako se komotnije osjećam. Jel da?
Komotnim mi okruženje. Sad sam iznenadio, zato što, znaš, obično ljudi kažu volim taj izlet neki, ali... Da, da, ja volim to kad i gungula iza kamera, kad ti ne čuješ sebe, kad razmisliš, znaš, na setu se čuti kad na filmu. A ovde, znači, svako radi svoje, priprema se novi gost. Pa ovde će svakako imati gungulu koja će uključivati, verovatno, i majmunčiće, i zmije, i ne znam šta još. Pa, dobro, osigurani smo, kažeš. Osigurani ste, a u svakom slučaju može samo da bude zanimljivije. Kako, šta radiš u smislu spremanja? Šta pakuješ? Sve. Jesi dobio informacije šta će ti biti potrebno? Sve pakujem, zato što ne znam. Vi ako slučajno nađete evropsko lice, vi mene obavestite da znam, da najavim. Sve pakujem zato što ne znam. Znači, ne znam šta me čeka. Ti ništa ne znaš? Ništa ne znam. Pogledao sam vremensku prognozu, kaže 30 stepeni kiša. 30 stepeni i kiša. Mislim, ja sam u Dominikanskoj republici bio i to stvarno jeste tako. To ti je ono, kiša pada dva sata bez prestanka. Da, ali dosta ti je nezgodno da u februaru se pakuješ za 30 stepeni. Mislim, treba kupiti dovoljno broj. Mislim da je mnogo komplikovanije kostimografkinji koja je morala da mi nađe bermude, pošto je to sastavni deo kostima koji ide. Mislim da je njoj devojci bilo mnogo teže. Ali našlo se. Tako da svaka je čast. Hvala ti, Saška. Kada takmičenje krene, koliko traje? 12 nedelje. 12 nedelje. Ali to nije informacija za koju sam ja siguran. Aha. Zato što ja ne znam ništa. Dobro. Ja znamo koliko će takmičara biti, ne pitam ko su oni. Biće dovoljno. Takmičara da bude vrlo zanimljivo. Bože, odgovori danas su... Ali biće vrlo zanimljivo. Pa ja ne sumnjam da će biti vrlo zanimljivo, ali ja bih volila da i ovde bude što zanimljivije. A biće dva plemena. Dobro, i to znamo, naravno, pa pratimo Survivor. Pa znam. Da. To pa ja to znam. I bit će pobednik. A šta ako ti... Ja sam siguran da će biti pobednik. Šta ako u jednom plemenu budeš onako imao baš puno ljudi za koje otvoreno navijaš i koji ti privatno budu simpatičniji nego u drugom plemenu? Ja ću se prema njima obhoditi apsolutno isto kao prema ovim drugim ljudima iz drugog plemena koji su mi baš nesimpatični. Hoćeš moći? Sigurno. A šta ako se zaljubiš tamo? Si vidio kako je prošao Nikola Rokvić, na primjer, evo njega, srećno oženjen, tolike godine posle Survivora. A Vlada Vuksanović koji je oženio devojku sa Dominikanske republike. To ti kažem. Eto, vidiš šta sve može da se desi. Mama možda se desi tako nešto. Mama štuca sve vreme. Mama štuca sve vreme. Ali reci mi, razmišljaš i o tako nekom scenariju? Ne. Ne? Ne, zato što nisam se još spakao. A vrlo je sitno do tog početka. Mislim, do mog odlaska. Ili možda nije, ali možda je do početka sitnije nego do mog odlaska. Možda oni počnu bez mene. Koliko ti je ovo bacilo u drugi plan, negde sva druga razmišljanja, sve neke druge ideje koje si imao? Pa, znaš kako, dve godine se baš ništa, ono, baš malo dešava na poslovnom planu. I onda kad smo se dogovorili ovde, dogovorili smo se vrlo jednostavno. Od tada su se desile dve ponude za seriju, jedan film... Nemoj da pričaš. Da, to tako ide. Danas još jedan. Stoji i onda kad krene... Ja sam znao da će to tako biti. I to je uvek tako, ali dobro. A koliko su ljudi spremni da naprave neku vrstu kompromisa, da te sačekaju da se vratiš? Pa ne znaju koliko će da budem tamo, a bit ću dosta dugo. Pedro, možda se odgledaj, eto, možda da nam otkriješ nešto, možda bi i oni znali. A mislim da ne, mislim da je zanimljivo ovako. Pedro, ali da ih zamolimo da imaju razumevanje. Ako vi možete da sačekate, mi ćemo doći, a može Maja umjesto mene. Pa ne, ali svakako neće trajati predugo. Možemo Danila da pošaljamo. Gde? Na Dominikanu? Ne, nego da radi umjesto mene. A, to može. Misliš da bi se snašao? Pa viš kako se dobro snašao. Ali on je igrao u jednoj seriji, znaš? Ne. Imao jednu epizodu. To nismo znali. Da, da, da. Stvarno. Ili moguće da to nisi znao? Danilo Mašević je... Tako je. I glumački hleb da mi uzme. Pa da, pa i ja sam. Ali nas tako pozovu s vremena na vreme. To je ono što kažemo, znaš, kao lepo nam bude da se okušamo. E, pa i mene su pozvali sad ovde malo da vamo. E, to je mnogo lepo. To je mnogo lepo. Iskreno mi je drago zbog tebe i baš je lepo da nekako ponovo počinješ ovde u našoj kući. I meni je vrlo drago, to sam ti rekao odmah na početku, drago mi je što se tako nekako sve vezuje za tebe, za Natašu, za Danilo, meni to je jako prijatno. Pa dobro, to je negde naša ekipa. Naći ćemo, provukao si se za sada izgleda bez evropskog lica, ali evo da ti obećam javno. Omanuo Danilo. Naći ćemo taj moment i pustit ćemo ga svakako da izgledate, da vidite kako je izgledao Boki Perić u momentima kada je... Dosta mlađi. Kada je bio dosta mlađi, ali i tada je imao jasnu ideju da želi da bude gradonačelnik Beograda. Toga se ja sećam. Nisam smeo da kažem ništa dok sam slušao prethodne goste. Malo mi teo sam da sedem na ovu stolicu da se ponudim, ali nisam tu za ovaj. Pa dobro kad se vratiš, gledaš. Možda još malo izbrusiš svoje političke stavove. Nisam tu za izbore. Nisi tu ni za izbore? Nisam tu ni za izbore. Ali možda se prijaviš da glasaš u Dominikani? Ne mogu, zato što je eksteritorijalno. Znači, morao bih u Havanu, a Havana je dosta daleko, tako da... Nemoguće. Da. Konzulat, odnosno ambasada Republike Srbije u Havani. To je jedina negativna stvar u celoj ovoj kombinaciji. Sve sam se pripremio, ništa nisam smeo da ti kažem. Da.
U svakom slučaju, bit će nam super. Puno ti hvala, ja ti želim svu sreću. Mislit ćemo na vas i tamo. Da, pa ništa, setite nas i donesite sastojke za neke pinja kolade, na primjer. To bi bilo lepo. Hvala, Boki. Hvala i tebi. Hvala najljepše. A već 2,5 decenije akademik Matija Bećković organizuje svoje humanitarno veče poezije. Prikupljena sredstva on uručuje onima kojima su neophodna i to je nedavno uradio u Zvezdara teatru u društvu akademika Dušana Kovačevića, tada uruči donaciju osnovnoj školi Vuk Karadžić iz Soćanice u opštini Leposavić na Kosovu, a naša Teja Nikolić je razgovarala sa gospodinom Bećkovićem. Plemenitog gesta. Dali ste ponovo novac u humanitarne svrhe, pa nam recite koliko je bitno da se podiže svest o tome da budemo humani i pomognemo onima kojima je to potrebno. A pogotovo je to važno ako se vezuje za pesništvo, za stvaranje. Ni od koga pomognuti nagovoreni, pozvani od sebe samih. Ljudi dolaze kad čuju da tako nešto postoji. I zato je možda važno i da se o tome čuje. Oni su došli tamo iz neke svoje samoće i neke ugroženosti svake vrste. I sad to je izgleda događaj ne samo za tu školu i te đake, nego za ceo taj kraj. Ali i za javnost. I oni kreću sa darovima i donose više nego što odnose. A darovani su samim tim što ih se neko setio. Jer verovatno da postoji to mišljenje, koga već briga, oni su ostavljeni, zaboravljeni, prepušteni sebi. A s druge strane, možemo reći da će se možda najpre otuda iz takvih okolnosti pojaviti neki pravi ljudi, neke velike ličnosti koje su se prekalile u tako nekim neredovnim okolnostima koje su toliko odudarne od 21. veka. Da li vi smatrate da poezija služi da se kažu reči koje se ne daju izgovoriti? Pa, kad bi se ta tajna znala, poezija bi prestala da postoje. Ima bezbroj definicija, ali nijedna nije bila konačna. I u tome kao što je sama tajna jezika, ona neće nikad biti rastajnjena. U tome je stvar. Šta je zapravo onda ostalo mladim budućim pesnicima koji žele da se bave poezijom i ovom vrstom pisanja? Pa, s jedne strane, imate čitavu eksploziju. Umberto Eco kaže invazija idiota preko ovog interneta. Gde ljudi koji nikad nisu pisali, koji ne znaju ništa o pisanju, nije često o tome o čemu govore, oni nemoj kuda propuste tu šansu koju su dobili da mogu da se izjašnjavaju, da komentarišu, da ocenjuju i predlažu sve što im pade na pamet. Bilo je odavno tih studija koje su se bavile time šta će biti kada svaki čovjek bude mogao da objavi knjigu. I sada je to, recimo, vreme gde je nikad lakše. Pa je opet zaključak bio da neće se dogoditi ništa, da će one koje vrede isplivati iz te deponije, a one će ostati u deponiji. I nekim čudom će se iz svega toga iskobeljati. Znači, za poeziju ipak ima nade. Pa, što kaže, ona će naživjeti i pesnike, a kamo li. Hvala puno. Hvala vama. Hvala. Sve najbolje. Također.
Za sam kraj među nama, jedna informacija koja je važna za učesnike na izborima, da bi se oni što bolje informisali o cenovniku naših usluga koji se odnosi na politička oglašavanja u toku predizborne kampanje. Tu je link koji vidite na ekranu, tako da, eto, mi se družimo ponovo sutra, tačno od 17:30. Ja vam želim sve najbolje, vi ostanite uz Novu.